U još jedan Insta live. Ja ću sačekati da svi polako počnete da se prijavljujete. Večeras nam je gost Filip Manja, doktor kineske medicine, inače jedan fenomenalan momak. Sad ćemo njega sačekamo i sve vas da se polako prijavite. Kako ste mi večeras? Brava za Goranu iz Rovinja i pozdrav za sve naravno. Gute, veliki care, veliki pozdrav. Tu je Andreja, ćao Andreja. Sada će nam se pridružiti i naš Filip. Super, gdje si čoveče? Kako je? Super, fenomenalno. Super, dobro, dok se polako prikupljaju naši ovi prijatelji razni, ko zna ko će sveta nas gleda večeras, reci mi, ima li sladića u Beogradu? To je glavna tema ovih dana, da. Koliko je ljudi pogledalo onaj video, znaš na kraju? U trenutku oko 100.000 na Facebooku. Da. Znači, bukvalno da znamo kako se, ali ja kad sam jutro, kad sam video to kad si objavljivao i kao ovo je, a ti si to uradio, došlo onako, ja sam sigurno ti nisi imao ideju da će to sada da eksplodira, nego si podelio. Naravno. I pretpostavljam, na sljedeći dan, ja sam ti rekao odmah u onome voice-u, 100% u onoj Josif Pančić, a poteci su opustošili ljudi, sve što je bilo, 100%. Ja sam, računao sam da će da bude ljudi koji će da dolaze tamo, tako da sam pitao u apoteci ali ima još kutija. Oni su rekli da, imamo mi zalihe toga, to se inače ne prodaje, Bog zna koliko. I? Ali pojma nisam imao dok će to da ode. Bože, da. Znači skoro otelo kao tole... Otelo ide. Kontroli. Može da se poredi sa tole papirom. Odlično, odlično. Ne znam da si danas vidio, da sam ja spremio što piće za ono hvatanje, ali ne znam da ćemo to da učimo danas. Da, nemamo muve. Nemamo muve, da, dobro. Dobro, dakle, dragi moji ljudi, pošto nas ima skoro stotinak, a verujem da će nas biti još više, da vam predstavim ovog divnog momka, kog sam ja upoznao pre nekoliko nedelja, a za koga sam čuo pre nekoliko meseci od svoje prijateljice Jelene Stepanović, koja mi je prvog dana pri susretu sa njom, koja se također bavi tom kineskom medicinom, samo rekla, Filip Maja, taj momak je fantastičan, on ti je bio u Kini, on je, znaš, sve nešto. Ja sam još tog momenta mi odzvonila to ime i kao rekao, čoveče, ovog čoveka želim da upoznam. Par mjeseci kasnije stvarno sam imao priliku da te upoznam, na neobičnoj jednoj situaciji, i voleo bih sada da, pošto svako večer, sad ti si već video par dana da dolaze neki tu ljudi da nešto pričaju, ja bih jako voleo da podeliš sa nama posebno taj deo, to mene najviše zanima, ta neka životna priča, kako je krenulo to neko to, ta neka životna avantura, ti si tamo bio u Kini i svašta nešto, ja jedva čekam iskreno, lično da čujem, a verujem i veliki broj ljudi ovde, a onda kasnije šta god ti bude želeo, naravno, sladić, džumbir, kurkuma i ostalo, i šta već sve će ljudi da pitaju, znaš. Da, i tako. Da. Ok. Pa dobro, samo da vidim gde da odsečem. Pa prvo, da, u nekom trenutku sam krenuo da se interesujem za kinesku kulturu, jezik u stvari, pre svega, i ja sam kroz kulturu i jezik skliznuo u kinesku medicinu, nisam prvobitno imao nikakve veze sa medicinom, niti su moji imali veze, tako da nisam ni na koji način bio... Si gledao neke kineske filmove, si gledao tako nešto? Da, si gledao u srednju... neki kineski filmovi su uticali na mene, definitivno, da. Uticali su neki umetnički filmovi, generalno, tako da taj senzibilitet mi je bio nekako blizak, ta neka neagresivnost i taj neki kao potreba za harmonijom i nešto mi je tu bilo mistično, egzotično, intrigantno i onako odzvanjalo, rezoniralo je sa mojim karakterom, vjerovatno. Tako da to me je privuklo ka istoku, ka Kini. I onda sam upisao kineski jezik i završio sam ga. Umeđu vremenu, u tom periodu dok sam studirao, sam bio u Kini 2 ili 3 puta.
Oko godinu dana sam možda proveo i tad sam upoznao neke zanimljive ljude i krenuo se interesujem za kinesku medicinu, kineske veštine, održavanje zdravlja, unapređivanje zdravlja. Krenuo sam da vežbam qigong, tai chi, prvo u Kini, pa onda sam i ovdje nastavio u Srbiji. I tako korak po korak sam išao ka tome. I onda sam u nekom trenutku odlučio da potražim tog jednog starog učitelja tradicionalne kineske medicine, koji je, da, kao što si napisao u ovoj divnoj najavi, imao stvarno preko 100 godina u tom trenutku. I otišao sam, to je bio valjda moj četvrti odlazak u Kinu. Taj put sam otišao specijalno da bih pronašao njega. Gledao sam, nekoliko godina prije toga sam gledao neki dokumentarac koji su pravili Amerikanci o čuvenim nekim učiteljima u Kini, majstorima vodačkih veština i doktorima kineske medicine. I on je bio obuhvaćen u tom dokumentarcu. I ja sam rekao, wow, ovaj čovjek je stvarno fantastičan. To je još 90-ih pravljen dokumentarac i već sada je bio star majstor Don. I dosta ljudi je videlo taj dokumentarac, može se vidjeti i na YouTube-u naći lako. Tako da gledao sam taj snimak koji se tiče njega, ne znam koliko desetina puta, i onako sam bio fuzono, wow, kakav lik. I stvarno izgleda onako kako ga zamišljate, da, imao dugu bradu i ovaj, tradicionalnu odjeću i tako dalje. I onda sam otišao u Kinu, taj put specijalno da njega nađem i mislio sam da će biti lakše. A onda sam odlazio na pogrešne adrese i pozivao sam pogrešne telefone i trebalo mi jedno dve nedelje da bi ga pronašao i konačno sam otišao i pitao ga da li mogu da ostanem sa njim neko vreme, da boravim. On je rekao ok, tako da narednih 8 mjeseci sam proveo sa njim i u tom periodu kroz boravak sa njim i kroz te neke i životne lekcije i lekcije vezane za negovanje života, ono što Kinezi zovu negovanje života, ili vodačke veštine, ili kinesku medicinu, neke aspekte. Kroz to iskustvo boravka sa njim sam definitivno odlučio da, kineska medicina je ono čime želim da se bavim. To je bilo 2011. i onda sam naredne godine 2012. upisao studije tradicionalne kineske medicine u gradu koji se zove Tianjin. On je dosta veliki, ima preko 10 miliona stanovnika, ali nije tako poznat kao Peking i Šangaj. I nedaleko, nalazi se nedaleko od Pekinga. Moje sve prethodno vreme bilo je provedeno u Pekingu, ali nisam želeo da studiram u Pekingu. Ali opet htio sam da budem blizu Pekinga, tako da Tianjin je otprilike kao Novi Sad u odnosu na Beograd, tako je Tianjin u odnosu na Peking. Onako mirnije mesto, opet ima sadržaja, a na pola sata brzim vozom, 100 km, ali brzim vozom pola sata do Pekinga, gde mi se nalaze veliko društvo, mi se tamo nalazilo i poznavao sam Peking i volim Peking i tako da je. Tako da sam upisao tamo studije i naravnih 5 godina sam bio na fakultetu za tradicionalnu kinesku medicinu, studije su bile na kineskom jeziku. Dakle, prvo sam završio ovdje filološki fakultet. Da bi naučio tu. Da. Onda je nastupio taj period boravka sa majstrom Duanom nekih 8 mjeseci i onda sam odlučio da upišem studije kineske medicine i to je trajalo od 2012. do 2017. I onda sam 2017. sam se vratio ovde i krenuo da praktikujem to. Znači, mislim, ja ću imati milion pitanja ja za tebe, ali da znaš da meni je, baš kako sam i očekivao da će biti fascinantna priča, tako i jeste. Mene, znači, prvo tvoja, evo, inače ljudi komentarišu kakva hrabrost. Znači, to je većini nas ljudi koji živimo kao u ovoj nekoj Srbiji, pa gde, kako može neko da ode u Kinu, kako može neko da ode u Indiju, kako neko može u Ameriku, tek tako, kao, mislim, ono, sad odakle njemu pare ili šta već, ili kao, gdje će od tamo nekoga naći, znaš, i tako sve to. A ti si otišao, čoveče, da vidiš čoveka kog si video na YouTube u nekom videu, mislim, ili kako već, znači, da. To je fajno. Ja mislim, to je tebe nešto 100% pozvalo, to je nemoguće da je to tek tako kao, sad ja sam otišao, ali priča nam, molim te, ja bih volao tamo što si kod njega učio,
Šta je tu tebi bilo nekako, baš to me zanima, onako mene lično, ako to možeš malo da podeliš s nama, šta god se tebi priča o tome. Da. Pa jeste, bilo je vrlo posebno iskustvo, definitivno, jer imao sam priliku da boravim u prisustvu jednog posebnog čoveka. Možete naći, ukucati na YouTube-u Master Duan i trebalo bi da izađu snimci njegovi. On je nažalost preminuo. Drugi put, treći put, bez dokumentarca, znači Master Duan, tako si rekao. Duan, da. A ako treba, ja ću ne zapitati tebe, pa ću okačiti posle ispod da koga baš zanimaju. Super, dobro. Njegovo puno ime je bilo Duan Zhe Liang. Tako da, to vreme je bilo definitivno posebno, jer on je bio poseban čovjek, koji je bio u isto vreme i dete, onako nestašno dete, puno života i puno životne razdraganosti i umiljatosti i humora beskrajnog. Non stop je zasmevao sve pacijente i sve ljude koji su mu dolazili i svi su obožavali da budu u njegovom prisustvu. Ali do potpuno suprotnog kraja spektra, gde ume da bude izuzetno strog, izuzetno zahtevan, kakvi jesu tradicionalni kineski učitelji. Tako da nije uvek bilo prijatno biti u njegovom prisustvu. I ono što mogu da kažem jeste da kada se neko odluči da ode tako na istok i da onako, što kažu, spali brodove za sobom, to je valjda analogija ovih Španaca kada su odlazili u Južnu Ameriku i onda su rekli spaljujemo brodove, idemo samo napred, nema nas. Tako da ja sam došao do te tačke kada sam video da ne želim da se vraćam nazad i idem samo napred, šta god bilo napred. Ali ne savjetujem svakome da odmah uskoči. Nisam ni ja odmah uskočio, to je bio moj već četvrti odlazak u Kinu. Tako da savjetujem da se postepeno ulazi u vodu. Jasne. Se prvo opipa teren, pa se malo vrati, pa se ode malo duže, pa se vrati i tako dalje. Tako da tek onda kada se ima neka šira slika, onda se racionalnije donese odluka. I onda sam... Da, odlučio da budem sa njim. I šta sam htio da kažem sada? Nešto je tu bilo zanimljivo, ali sam zaboravio. Pa dobro, nema veze, ako neko treba doći. Slobodno nam priča o tom. Možda napomeneš neke specifične momente, kako se to nešto, tako znaju te sinhronicitete, da li imalo nešto, kako tebi došlo, osim to što kineskog kulturu, znaš, je bilo tih takozvanih znakova kraj puta, osim toga što se ta kultura te privukla? Kako si baš za njega znao da treba nešto tamo? Jeste, da. Između tog momenta kada sam gledao njegove snimke i mog odlaska, desilo se to da sam ja upoznao jednog od njegovih učenika, koji je boravio neko vreme sa njim, neki godinu dana, jedan čovjek iz Izraela, koji je boravio neki godinu dana kao njegov lični učenik, tako da sam iz njegovih informacija znao da je majstor Duan i dalje živ i znao sam da se nalazi negde na periferiji Pekinga. To su bile informacije koje sam znao. To je to bilo. Znači da je periferiji Pekinga i to je to. Da. Ali mislim sam da će biti lakše da ga nađem, jer bio član raznih nekih organizacija i tako dalje. Ja sam mislio, aha, ja ću se pojavim tamo i tamo će svi znati sve informacije. Međutim, Kina je dosta haotična i puno ima dezinformacija i nije bilo lako da ga nađem, kao što sam zamišljao. Ja sam 2 nedelje non stop se samo tome posvetio i tad sam ga našao. Da. Ali hoću da kažem da nikad nije onako kako zamišljamo. Da ni taj moj odlazak nije bio, to iskustvo nije bilo onako kako sam ja zamišljao. Jer svi mi imamo, zapadnjaci, generalno kad odlazimo na istok, imamo nekakvu predstavu kako to treba da izgleda. Iz, ne znam, iz filmova, iz medija, iz nekih svojih romantičnih ideja kako to treba da izgleda. Pa čak i ako nisu skroz ružičaste, ako smo spremni na to, aha, da, bit će nekad i teško, ali to ima smisla. Ali kad se čovjek nađe u toj situaciji, onda tek oseti
da nije uvek, nije uopšte prijatno u svakom trenutku. Tako da u tom periodu sam se osjećao i s jedne strane ekstremno ispunjeno, ali s druge strane jako usamljeno, jer živeo sam tu na periferiji Pekinga sa ljudima s kojima nisam imao ništa zajedničko. I tako, tako da nisam nekako bilo, ostaje taj neki ukus onako usamljenosti Da, razumijem. duboke u tih 8 meseci. Iako je ostatak vremena koji sam provodio sa njim bio ekstremno ispunjavajući. Tako da, ono što hoću da kažem jeste da nije nikad onako kako očekujemo. I što kažu, ne dobijemo ono što želimo, nego ono što nam je potrebno. Da, i to stvarno mogu iz prve ruke da kažem Da. da jeste tako. Da, iskustveno mogu da kažem da je tako. Dobro, eto čisto bi, osim što si to je li bilo nešto, ajde eventualno neko kao tako malo simpatičnu stvar. Ovo inače moj prijatelj taj Čađo 69 koji on samo sipa, da znaš, video je odmah da si duhovit, da kažemo i tako on to voli da se svima šali. Meni se jako svidelo, da. Jer mislim da je to odličan način, te neke kao blage provokacije ili tako nešto, dobronamerne provokacije, da je to odličan način za zbližavanje. Fenomenalno, znači ja ću reći da on je jedan od mojih najvećih prijatelja, on je iz Danske, inače je bio kod mene na seminu na Tari pre par godina i u momentima kad je meni nešto bilo teško, znači dešavalo se neki period kad je meni bilo nešto teško, ja sam se jutra i dan danas ta naša grupa stara 3 godine na Viberu, ja sam se budio sa njegovim porukama koje ja kad pogledam, ja umirem od smeha. On ustaje u 4 ujutro, vozi neki autobus tamo i piše neka scenarija koja samo njemu mogu da padu na um i tako i dan danas on mene zajebava i, i sve koje vidim. Evo, Treba imati tako ljude. kako da ne, ja cenim taj osmeh i to, evo viš, ako si pomenuo malo pre tog učitelja koji nasmijava sve žive, ja smatram da je kad neko uspe da pronađe osmeh u situaciji koja je kao ozbiljna, to je meni veliki kvalitet, to je meni veliki kvalitet, a tebe sam osetio kao jednog od takvih ljudi. Evo, kaže, kako naučiti kineski jezik? Kako naučiti kineski jezik? Nije to za 2-3 dana, je tako, Pa brzo. da. Većina naših ljudi koji su bili, momaka koji su bili tamo, ovi su našli kineskinje devojke, tako da su vrlo Brzo. napredni. Da. Možda nisu Znači, znali samo... da pišu i čitaju, ali su parlali odlično. Ali su kineski jezik savladali odlično, dobro. Odlično. Ajde sada da se bacimo na ovo, kako se zove, pošto baš me zanima kineska medicina, pošto to je, ja sam tek pre par meseci zapravo nešto malo krenuo sam da nešto tu čitam i tako nešto mi došlo da ja treba da malo to pročitam. Jako me to zanima. Malo pre si pomenuo održavanje, kako si ti rekao, održavanje Negovanje života. života. Kako, kako si rekao, negovanje života, tako? Negovanje života, da. To je u stvari, na kineskom se zove yangshen, to je onako poljoprivredni terminologija, negovanje, kultivacija života. Yang znači kultivisati kao gajenje, cveće ili neke bašte, da. Negovanje Kakav je života. to, Bože dragi, kakav je to izraz, to znaš, tu nema nikakvih, ja tu ne vidim injekcije koje se bodu, niti tablete koje se piju, da kažemo neke tako, nego je to negovanje života, život energije. Molim te, priča nam malo o tome, molim te, priča nam malo kako ti to vidiš, eto, šta god se tebi. Ono što mi prvo padne na pamet jeste odlazak u kineski park u rano jutro. Ako je neko od vas imao priliku, situaciju da je bio u Kini, da ode da poradi oko 5, 6, 7 sati u kineski park, zateći će gomilu ljudi, uglavnom srednjih godina i starijih, koji vežbaju, koji treniraju, koji se razgibavaju, koji pevaju, koji sviraju instrumente, koji se dobacuju, koji vežbaju tai chi, vežbaju qigong. Neki možda izađu samo da se izderu. I To je to, taj da. ritual. Da ljudi izađu tako, njihovi parkovi su ogromni u principu, imaju čak i neke vodene površine i odu tamo, recimo, i okrenu se tamo gde nema nikoga i izviču se. Mi smo imali tako na fakultetu jednog, sreću, moja soba je bila na drugoj strani, tako da nije gledala na fudbalski teren, ali imali smo jednog domaćina
doktora u penziji koji je svako jutro dolazio tako oko 5, pola 6 i vikao, drao se čovjek i svi koji su živjeli u ovim sobama sa te druge strane su... Možeš da zamisliš, da. Tako da, to je bio njegov način i onda se čovjek vrati, isprazni se lepo i vrati se srećan i provede lepo ispunjeno dan. Ja bih ovo samo ušao na sekund jedan, znači pre par godina, pošto sad ja to nisam naučio ovde, znaš, kao sad to, sad kao da nešto tu se viče, međutim, jedno pre par godina sam naišao neko iskustvo koje mi je donelo, nekako u meni se podiglo mnogo tih kao emocija koje nisam znao šta da radim s njima, znači ja radim neke meditacije i ovo, međutim, ne vredi, znači, i meni samo dolazi, idi lepo u šumu tamo i izviči se, ja kao, ma ne, ma kakve, znaš, to nije, ali to ne da, znači, kažem, ajde bre čoveče, ali baš je to to. Kad sam bio dete, gledao sam te neke kao filmove, isto što ti kažeš, i tamo dođe neki na vrh planine, pa ima ono repić i to što, i počne se dernja, i još plus radi ovo, i ono, ja se u tome smejao. E, došlo je do toga da sam ja stvarno odlazio tu šumu Zvezdarsku, evo iza moje glave, odem tamo i negde, to sad ne znam, bude 8-9 ujutru, uđem malo dublje u šumu i... I mnogo mi je prijalo, pa sam to posle uveo na vežbe, na seminar na Tari, kad idem sedmodnevni tamo seminar, ja imam te momente kada uradimo neku vežbu disanja i onda udri, pa preko jezera. to, fantastično. Ali stvarno znači da se čovek to oslobodi nešto, da kažem što svesnije, bolje tada, nego da sačeka i onda posle pobija se s nekim ili se svađa. Ovo da. Meditacija je okej, ali samo u kombinaciji sa dranjem i udaranjem u džak. E, udaranje u džak je isto dobra stvar. Ali ovo ću kažem, znači da mi meditaciju... To je... moj kum, izvini, sad... prekiče smo se videli i kaže, naručio je džak za boksovanje. Pošto smo svi u kući, čovjek naručio je lepo džak da boksuje. Ne znam, to je meni, fizička aktivnost mora pratiti taj, kao, ne znam, mi nešto sa nekom energiju kao otpuštamo ovo, ono, ali telo se zapravo i tako oslobađa, baš kroz fizičke pokrete. A ti Kinezi, oni imaju svesne pokrete, to nije ono... Da, Kinezi nisu, ja sam napisao jedan tekst na mom sajtu kineskamedicina.com o 8 stvari koje možemo naučiti od Kineza. To je bio možda jedan od najčitanijih tekstova i jedna od stvari je bila baš taj specifično kineski način za fizičku aktivnost, gde oni više insistiraju na tim nekim fluidnim pokretima, na umerenosti i konstantnosti, nego na eksplozivnosti i idemo svi do krajnjih granica, gde smo mi iscrpljeni, tokom celog dana se iscrpljujemo na poslu i onda odemo nakon toga da se dodatno još iscrpimo i fizički, tako da budemo u duplom downu, umjesto da kao Kinezi, mislim, ok je kombinovati dok smo mlađi, naravno, recimo oni koji praktikuju borilačke veštine, mladi ljudi u Kini će više imati ići na te eksplozivne pokrete, treninge snage i tako dalje. Ali kako vreme odlazi, oni će sve, ti pokreti će biti sve fluidniji, sve mekaniji, da se otvaraju tetive, otvaraju zglobovi, da može da protiče krv i energija bez problema i tako dalje. Istežu se, masiraju se unutrašnji organi i tako dalje. Više se prelazi na tu, rafinira se, profinjuje se taj nivo na kom se radi. Više se ne radi na toliko na sirovoj snazi, nego se radi na tim na tim suptilnim nivoima. To je meni fenomen. Ja sam pre par meseci počeo to da radim. Život me je doveo u tu situaciju da počnem to da, znači tako ja sam nešto na YouTube-u našao i počeo da radim neke onako baš najosnovnije stvari i jako mi prija. Znači jako mi prija. Šta tačno? Pa to bi me neki kao qigong, znači to su neki pet, nešto recimo za fire elements, recimo to sam za vatreni element, ili recimo nešto, ali baš mi tako došlo i prosto to su neki pokreti koji su vrlo blagi, koji su meni, mislim ja sam brej, mislim muškarac, ovo šta sad ima ja tu kao da se istezam, to sam inače ranije do pre par godina kako istezanje ima, znaš to sad to je za, a me život doveo do toga da mi je potrebno istezanje, a ovo mi je tek onako baš mi je čarobno. Tako da, eto, između ostalog, zbog toga, ja ovo lično tebe pitam, jer mi je baš divno da čujem nekoga kako to praktikuje zapravo jako dugo. Eto, voleo bi da pričaš još malo. Ovo negovanje, kako si rekao, znači prva stvar koju ljudi rade je
oni ujutro ustanu i odmah idu da vežbaju. I to ti fluidni pokreti umesto udri i tako to. I drugo što si rekao, izviču se, izbacuju nešto što i idemo dalje u dan. Super. Da, da, da. Taj još podelio s nama, to znam da oni imaju to sa biljkama, ima ta neka stara, ja sam to davno čitao, neka indijanska kao priča da svaka biljka koja postoji leči neku bolest. Dobro, to bi bila možda kao malo legenda, ali zapravo ja isto u to verujem. A znam da Kinezi imaju mnogo duboku tradiciju po tom pitanju. Eto, slobodno malo... Jeste, da. Da, ovaj, verovatno bi imalo smisla da skoro svaka biljka, svaka zdrava jestiva biljka da leči, da i leči nešto ili barem pomaže ovaj, u nečemu ako ne baš striktno leči. Ja znam kad sam krenuo da učim kinesku biljnu medicinu, imali smo kao obavezan predmet i veliki deo zapravo mojih studija su bio vezan za biljke. Znam kada sam, ja sam te sve biljke učio na kineskom jeziku i znao sam u teoriji šta one rade, koja biljka šta radi, i znao sam njihove nazive i u koji meridijan ulaze i kakav imaju pozitivan, negativan efekat, s kojom biljkom se kombinuju i tako dalje. Ali za neki nisam ni znao koji su pandani naši. I onda tek kad sam otišao u recimo fakultetsku biblioteku i kad sam uporedio te nazive sa slikama i rekao, e, čovječe, evo je bokvica. Ne znam, evo ga maslačak. Znači najčešće ono što se nalazi na livadi u svakom dvorištu, da, oni to koriste za lečenje. Da, to sam negde, nekad tamo, kad sam to malo jače tuckao, kaže, to je već napravljeno oko nas, kaže, nekad davno dok su ljudi živeli u, da kažemo, u selima, ne ono baš u zgradama i gradovima, da je biljka koja je potrebna ljudima koji to je žive kući, sve se bliže približavala i bila je tu okruživala njihovu kuću kao neki simbol, kaže, ej, pa ja sam došla za tebe tu da ti pomognem, mene beri, ja tebi trebam. Tako da mi to sve skroz, to jeste tu, ovo stoji tu i kaže, to najpoznatije, najobičnije tu jeste s nekim razlogom. Da. Ne mora sad da bude rajski cvet, nemam pojma, sa sedme planine i za sedam gora i sedam mora. Ali dobro. Da, ne, naprotiv. Naročito kad je ishrana u pitanju, mislim da treba što više da se koriste lokalne biljke. Super, super. Da. Što se tiče tretmana i lečenja, tu sam malo liberalniji. Mislim da tu treba da se koristi najbolje što je u ponudi, bilo da dolazi iz Južne Amerike ili iz Kine. Razumem, dobro. E, okej. Okay. Sada, ovaj, šta god ti dođe, pošto evo neki ljudi su postavili pitanje, evo mogu ti postaviti kao neko pitanjice, kaže, šta piju ili šta jedu Kinezi za vitalnost, znači sad ti ćeš to nam govoriš na neki svoj način, i da li Filip primenjuje njihove principe života na sebi, meni deluje naravno da ti živiš to, ali evo slobodno ti odgovori na neki svoj način, kako bi, mislim, opet je to sve individualno, ali evo, oj, ja prepuštam tebi odgovor. Šta je veće pio, bio prvi, šta jedu, šta pio? Aha. Jedu za vitalnost. Za vitalnost. Aha, dobro. Pa, ono što mogu da kažem jeste da nikad nije potpuno jednostavno. Zbog toga što se gleda konstitucija čoveka i gleda se godišnje doba i gledaju se spoljašnji i unutrašnji faktori i u skladu s tim se zna po principima kineske medicine šta je dobro za jednu osobu i šta je dobro za drugu osobu. Tako da, recimo, često se navodi taj primer gde iste osobe, ista osoba može na različitim, ako se nalazi u različitim delovima Kine, na nju ista hrana može djelovati drugačije. Naprimer, ako neko živi u recimo u Hunan ili Hubei, odakle je krenuo ovaj virus, ili u Sečuanu, koji znamo ga po onom sosu ili po pandama, tamo u tim krajevima je vlažnija priroda, vlažnija klima. Tako da leta su onako tropska i vlažna i zbog toga tamo ljudi jedu više recimo ljutog, ljute paprike ili nečega takvog, i da bi se eliminisao višak vlage iz tela. Vlaga je jedan od patogena po tradicionalnoj kineskoj medicini. Znači, ljudi koji su gojazniji ili koji imaju sklonost ka zadržavanju vode ili kojima je jezik zadebljao i tako dalje, to su sve indikacije za nagomilanu vlagu koja se nagomilava usled pogrešne ishrane ili tako dalje. Ako se jede previše peciva, ako se jede previše
slatkog ili previše testenina i tako dalje, može da se nagomila vlaga ili mlijeka i tako dalje. Tako da za takve osobe će biti u takvim klimatskim uslovima preporučljivo da uzimaju tu ljutu papriku svim jelima da bi eliminisali višak vlage. Ali isti ti ljudi, ako jedu istu tu hranu u podneblju gde je suvlja klima, znači ako dođu recimo u Peking ili u Tianjin gde sam ja studirao, znači u toku zime, oni, njima to neće prijati. To će im izazivati probleme sa stomakom, izlazit će im možda bubuljice, glavobolje će možda imati i tako dalje. Ono što Kinezi kažu, podigla se vatra. Znači neće im znači istoj osobi ista hrana će potpuno drugačije delovati. Tako da ne postoji jedna univerzalna hrana ili piće i tako dalje koje su dobre za sve. Kinezi sami prave te greške. Narod kao narod ne razume kinesku medicinu sam po sebi, ako je nije učio. Mada mnoge principe su im toliko ušrafljeni generacijama da su se onako ukorenili i da su postali deo njih. Ali jedan dobar deo i mora da se nauči. Tako da ni oni sami nekad ne razumeju, recimo pa uzimaju, nekontrolisano uzimaju, ne znam, ženšen ili tako nešto koji se zna da je tako u principu dobar za podizanje imuniteta i tako dalje. Ali postoje i osobe kojima je kontraindikovan, kojima se ne preporučuje i tako dalje. Tako da... Baš bi volao, sorry, zapravo, pošto nemoguće odgovoriti očigledno kao evo ovo sad pijte taj čaj, to će svima pomogne, nego... Čak i ovo prije kad si napisao za Džumbir i za Sladić, da postoji situacija nekim ljudima, to nije mali procenat, ali, znači, htio bih da kažem zapravo da nam objasniš možda ono, oni elementi, vatra, voda i to sve, možda, ako to moguće relativno u kratkom periodu, na neki način kao opštije, i da malo ljudi se raspitaju, ako ih to zanima zaista sa te kineske strane, onda sami potraže šta je to u vezi sa ovim i ga primete, koji element to je recimo njima malo u disbalansu i tako nešto. Eto, možda bi da. To mogao da... Pa da, recimo ova kombinacija jednostavna koju sam podelio, sladić i sušeni džumbir. Dobro, prvo, ovaj naš sladić nije potpuno isti kao sladić, odnosno gancao koji se nalazi u Kini. Malo kompleksnija priča. I sam gancao u Kini može da se uzima sirov i može da se uzima obrađen. Tako da u idealnoj situaciji trebalo bi za ovu kombinaciju da imamo kineski gancao i to ne svež sirov kao što se ovde prodaje, nego obrađen, termički obrađen sa medom, zato što se malo u tom procesu se neutrališu neki ne tako opasni, ali ipak neki minimalni negativni efekti koji postoje tu. Tako da, u toj kombinaciji džumbir i sladić imaju tu harmoniju da su generalno toplije su prirode jedan i drugi, tako da onako zagrevaju središnji deo tela, slezinu i želudac i pluća. To je ono što nam je bitno u ovoj prevenciji. Kinezi uvek insistiraju na zagrevanju tog središnjeg dela i za mnoge druge stvari u mnogim drugim formulama. Tako da, a naročito je ovde bitno zato što taj sladić odlazi u slezinu, odnosno on tonifikuje energiju slezine, koja u tom sistemu pet elemenata. Imamo mu huo tu jin shui, mu je drvo, huo vatra, tu zemlja, jin metali i shui voda. To je tih pet elemenata i oni imaju nekakve odnose podržavanja i odnose ograničavanja i tako dalje. Ali uglavnom, u tom odnosu između metala i zemlje. Zemlja je ta koja se vezuje za slezinu i zemlja podržava metal. Odnosno, zemlja rađa metal.
i u zemlji se rađaju, stvaraju metali. Možemo tako da zamislimo. I tako da će energija slezine koja pripada elementu zemlje, ako je mi tonifikujemo, ona će potpomoći energiji pluća koja se vezuje za element metala. Tako da i jedno i drugo je bitno tonifikovati u tom kontekstu. I bitno je da pošto se ova konkretno infekcija COVID-19 se vezuje za vlagu, nagomilavanje vlage, zagrejana slezina. Slezina je organ koji je najčešće pogođen vlagom, najbliže je povezan sa patogenom vlage i najosjetljivije na vlagu i zbog toga ona mora da se tonifikuje da bi se otklonila vlaga iz nje, ali i posebno iz pluća. Tako da hoćemo da koristimo biljke koje imaju to svojstvo. Ove dve, recimo, imaju u kombinaciji to svojstvo, plus što su tople prirode i zagrejaće nas iznutra i tako dalje. Tako da, naročito u ovim danima kada je hladno, preporučeno je još više da se uzima. Džumbir je odlična stvar i u sirovom obliku i u sušenom obliku u zimskim mjesecima, tako ima za to zagrevajuće dejstvo. Imam jedno ozbiljno pitanje. Da li bi, da li recimo predlažeš kilogram meda da se pojede odjednom? Da li to može pomoći u intenzivnom sprečavanju? Da, ja sam primetio, mislim da je gospodin perspektivan da ostane svoju Instagram stranicu sa nekim možda savjetima za... To. No, dobro. Život. To je nova kineska medicina, ali ovdje kod nas. Reci mi, slobodno, znači, šta god se tebi, pošto sad više ne, znači, baš bi volio da nam ti ispričaš šta god se tebi sad priča, na koju god temu da ti dođe, jer prosto to je toliko prostranstvo informacije, da ja i ne znam šta bi ti ja više, ja prosto želim da uživam, meni je to jako zanimljivo, ja ću tebe lično da posle pitam i da zovem sve to, da, ovo bi volio. Šta bi mogao da predložiš, pošto su ljudi pitali i za, ne znam, i Qigong, i za Tai Chi i tako da, i za način života i rituale koje to, možda bi mogao da ispričaš kako izgleda, recimo, možda tvoj dan ili tvoje jutro ili tako nešto, to bi bilo možda jedna stvar dobra, i šta god tebi eventualno dođe, znaš, gde to mogu i kako mogu da ti se jave, kakve varijante, sad rekao si mi baš, ja sam pitao da sad držiš samo online neke konsultacije, pa da možda ako neko želi da se javi na taj način, eto, prosto to. Da, ponajljika ću krenuti da držim online konsultacije, da, ko je zainteresovan može mi pisati u direktnu poruku. Da, moj dan kako počinje, pa idealno krene ujutru rano i kreće u principu sa jutarnjom meditacijom, koja je vrlo kratka. Posljednjih, ne znam, već 7-8 godina praktikujem kratke meditacije, tri kratke meditacije ujutru, podne i uveče. Ujutru pre nego što ustanem, prva stvar pre nego što sam započeo dan, jeste kratka meditacija. 2-3 minuta samo traje, ne duže od toga. U podne isto tako, još kraće, 2 minuta traje. I uveče, posljednja stvar pred spavanjem, je isto tako još jedna meditacija. One se pomalo razlikuju jedno od druge, ali su bazirane na istim stvarima. Tako da to je jedna meditacija koju sam naučio od svog prijatelja koji je odrastao u Shaolinu, u hramu Shaolin. Tako da on je proveo nekih onako od nekih tineđerskih godina do tamo nekih 20-ih u hramu je živeo. I on, iako nije Kinez, iako je Nemac, on je više Kinez od svih Kineza koje znam. Perfektno govori kineski i čita stare kineske tekstove, potpuno živi kao van vremena i van prostora. Juče baš čuli, posledio sam neki tekst. I meni je ta meditacija toliko mi se dopala da je postala deo mene. Prvih, ne znam, 3-4 godine sam svaki dan praktikovao i tu u podne koja je najnezgodnija iz praktičnih razloga. Ja sam
od prve 3,5 godine sigurno svaki bogovetni dan, gde god da se nađem u 12 sati, ja sam govorio izvinite i trčao, odlazio, iskakao sam iz autobusa, prekidao ljude u pola rečenice, raznih situacija tu bilo, ali ja sam ozbiljno to shvatao i sklonim se i odradim svoju meditaciju, vratim se i nastavim. Tako je bilo dok nije postala deo mene, dok nije postala, dok se onako nije, dok je nisam internalizovao. I posle toga sam olabavio malo i rekao je, ok, dobro, sad je... Jeste, sad je već onako, da, opušteni. Da, može da bude opušteni. I onda sam krenuo da je praktikom, recimo, ako razgovaram sa nekim, mogu da je iznutra da je praktikujem, ako znam da neće uskoro se završi sastanak, ili ako se završava za 10-15 minuta, ako zakasnim, nije strašno. Dobro, to su meditacije. E onda ustanem i odem i popijem čašu ili dve vode. Ranije sam podgrevao vodu. To je ono što Kinezi piju, toplu vodu. Ali sada ne podgrevam. Nekad podgrevam sada kad su hladni dani ujutru, ali osim zimi, uglavnom pijem sobnu temperaturu. Jedno, dve čaše vode, onako na prazan stomak i to definitivno super stvar za početak dana. Nekad mogu da dodam limuna, mogu da dodam parče džumbira, nane, različite. Na noć ću preda dodam leti, džumbir ću preda dodam zimi, zato što biljke se razlikuju po prirodi. Neki imaju toplu prirodu, neki imaju hladnu prirodu. Tako. Odnosno, ova ima zagrevujuću ulogu džumbir, koren džumbira, a nana ima tako rasklađujuću, blago rasklađujuću. Da. Tako da, to dobro, nakon meditacija, to je da voda, i sad, da li ima neke, znaš, da li su neke te, možda neke vežbe, tako da li praktikuješ i dalje ove, da kažemo, te fluidne pokrete? Qigong ne praktikujem na dnevnom nivou, ne. Kad osetim da mi treba, onda ga radim, da. Ali ne svakodnevno. Ne svaki dan. Da. Ok. Razne stvari, mislim, tu dolazi u obzir. Nekad radim neke samo masaže, masaže lica, masaže unutrašnjih organa. Ako osetim da mi je jetra napeta, izmasirat ću jetru. Ako osetim da je želudac napeta, izmasirat ću želudac. Ako... ne znam, ljudi ako osete da im se onako steže knedlo u grlu ili da su više stresne su situacije i tako dalje, da onda mogu malo da istegnu to ili da spuste malo energiju odatle, da rasplaše malo energiju koja je nagomilana tu i tako dalje. Tako da ljudi često imaju problema sa štitnom žlezdom zbog toga što ima previše tu stegnute nagomilane energije, a uz te neke blage pokrete i sklanjanje, odnosno rasprašivanje te energije, može da se napravi neka razlika. Generalno, kad se nek napravi taj neki kao čvor, da kažem na neki način, generalno je da se nekako to, recimo akupunktura, pa onda one, kako se to zove, već ventuze, tako nešto, slobodno malo isto približi, znači te tehnike kako se koriste, šta recimo ti praktikuješ u svojoj praksi kao kad ti dođe klijent, znači osim što znam da razgovaraš, pa reci nam, kako izgleda neki razgovor sa tvojim klijentom, kada dođe, pošto za mnom prilaziš holistički, nije ono daj da te ubrizgam nešto, nego kako to izgleda, na primjer, opiši nam to čisto. Da, pa oni uđu na vrata. Sedno. I u tom trenutku počinje dijagnoza. Tako da tu već mogu da se steknu neke informacije, da se dobiju iz položaja tela, iz... energije koju odašilja tako ta osoba i tako dalje. Tako da tu već može nešto da se sazna i onda krećemo u dijagnostiku u tom užem smislu. Tako razgovaramo i pogledamo puls, opipavanje pulsa i pregled jezika su specifičnosti kineske tradicionalne medicine. Nisu samo tu prisutne, ali na taj način su prisutne u samo u tradicionalnoj kineskoj medicini, da se opipavaju na radijalnoj arteriji i leve i desne ruke. Puls, tako što koristimo ova tri prsta i postavimo ih na ovako tu otprilike, na ta mesta leve i desne ruke i odatle dobijemo informacije o stanju različitih organa unutar tela.
Tako da svaka pozicija, svaka od tih šest pozicija, 3 i 3, korespondira sa, sa šest organa, odnosno sa njihovim parnjacima, tako da više od šest organa. Možemo da pogledamo unutrašnjih organa, možemo da pogledamo preko pulsa. Tako da, ne znam, ljudi, ako ljudi mogu da osete uz vrlo malo treninga na desnoj ruci, na ovoj poziciji, to je pozicija pluća, ona nam je sad aktualna u kontekstu ovog COVID-a, tako da ljudi koji imaju problema sa plućima ili koji dobiju grip ili imaju nekakve poteškoće u ranijoj fazi, njima će se na toj poziciji pluća će se osjetiti puls koji je bliži površini, odnosno slabije mora da pritisne prst da bi se osjetio puls i malo će jače udarati. To će značiti da je energija pluća malo poremećena, odnosno da je u suficitu. Da pokušava da se izbori sa nečim. Da. Nevjerojatno oko simbola je koliko... Slobodno nastavi na dalje, slobodno. Tako da sve različite ove pozicije korespondiraju s raznim organima. Da, možemo osjetiti kada je jetra napetija, osjeti se kao, kao neka sajla koja je napeta na poziciji jetre. To su ljudi obično onako koji su puni stresa, živčani i tako. To su obično mršavi ljudi, živčani onako koji su onako jumpy, što se kaže. Malo im treba da su da ih nešto izbaci iz takta i tako. Da, onda dobro, to je puls. Onda pogledamo jezik. Pogledamo jezik. Na jeziku isto svašta može da se pročita. Napisao sam tekst koji se zove šta nam sve govori jezik kada ne priča. Isto na mom sajtu koji sam zapostavio, ali ima tu nekih dobrih stvari još od ranije. kineskamedicina.com. Tako da tu sam napisao neke osnovne indikacije koje možemo da vidimo na osnovu jezika, na osnovu boje jezika, na osnovu vlažnosti jezika, na osnovu pokretljivosti jezika, na osnovu toga kakve je boje jezika kao mišić, na osnovu toga kakve je boje pokrivač jezika koji fiziološki, prirodno bi trebalo da postoji. Znamo kako on treba idealno da izgleda. Treba bude blago, da ne bude predebeo ni pretanak, da prvo postoji, nije normalno da nema prekrivača, i da bude blago beličast. Znači, beličast, ali ne previše beo i ne previše tanak. Ah, kako sam opisao. Ali dobro, znači, tanak, beličast, prekrivač, tako treba da bude. Okay. I jezik treba da bude, recimo, ni previše jarko crven, ni da bude bledunjav, sve to ukazuje na manjak krvi, višak krvi, manjak energije, višak energije i tako dalje. Tako da prekrivač isto može da bude žućkaste boje, može da bude crn kod nekih ozbiljnih indikacija, pa onda u kojoj regiji se nalazi, ako je vrh jezika crven, to ukazuje na nešto, ako, ne znam, sa strane na jeziku vidimo promjene, da nema pokrivača i tako dalje. Sve nam to daje informacije. Tako da dosta toga možemo da pokupimo na osnovu pregleda jezika i pulsa o stanju unutar tela. I uz razgovor i možda neko opipavanje otvrdlina ili tako dalje, masažu neku fizički možemo da sklopimo nekakvu sliku o trenutnom stanju. I ono što je specifično za kinesku medicinu jeste da generalno mi ne gledamo, uzimamo u obzir bolest, ali nije to sve što nas zanima. Zanima nas stanje tog pacijenta u tom trenutku. To je ono što se na kineskom naziva bianzheng ili diferencijacija sindroma. Znači, zanima nas šta se nalazi u korenu te bolesti. Da, šta je uzrokovalo to. Tako da za različite stvari mogu ljudi da dođu, ali da imaju isti taj sindrom koji se nalazi u osnovi. Naprimjer, ne znam, jedan može da dođe sa glavoboljom, druga može da dođe sa bolnim menstruacijama, treća osoba može da dođe sa nesanicom, četvrta može da dođe sa šta god, ne znam, problemima sa želucem, recimo, bolovima, ali mi ćemo znati da se u svim tim različitim slučajevima nalazi isti sindrom
u osnovi. Naprimjer, sindrom stagnacije krvi i energije u jetri. Ili hladne noge, šake stopala i tako dalje. Za sve ovo što sam naveo, može da bude u pitanju taj sindrom stagnacije krvi i energije u jetri. Tako da sve te različite stvari možemo na isti način tretirati. I obrnuto. Kažu, ljudi, svi su, više niko ne gleda, svi odišli da gledaju svoje jezike. Ja tako. Šalim se. Super. Fenomenalno. Da, znači, možete da gledate da jezike svoje, kako se menjaju tokom dana i to, ili pa da, na par dana da pogledate kako se menja. Recimo, meni je juče i danas jezik, prekrivač jezika mi je belji nego što je inače. Što ukazuje na hladnoću koja se zapatila u telo. Tako da, ja sam osetio juče u toku dana da je hladno, je prosto duva vetar, ono, produvava. Iako kao dihtuje, ali u stvari se osjeća i u stanu. Da. Aha, da, i ti primetiš po tom. To je stvarno, mislim, to je stvarno suptilno, to ja to teško mogu da primetim, ali fenomenalno, nevjerovatno. Dobro, pogledaj jezik. Ne, ponekad tako, evo, sad ću idem odmah da proverim šta se to ima. Reci mi, je li još nešto bi volio da podeliš s nama, pošto eto, znači, meni je sasvim ono dovoljno, nemam pojma, volio bi da kako nešto imaš još nešto da kažeš ljudima, znači osim ovog, ja bih volio stvarno da kogod da ima neke probleme, ja mnogo više verujem, pravo da kažem, sada ovim medicinama koje uzimaju čoveka kao cel, kao, rekao bih, holistička medicina koja čoveka uzimaju kao čitavo biće, da li treba svakodnevno čistiti jezik? To je više dolazi iz Ajurvede, one čišćenje jezika, one, jel tako, žica ili kako se zove za čišćenje jezika, da, ima to smisla, ali u kineskoj medicini se ne insistira toliko na tome, da. Mislim, dovoljno je redovno preći, ne znam, uveče pred spavanje, kada inače peremo zube, preći lagano preko jezika i to je dovoljno, da, ne mora da se onako redovno čisti, zato što, mislim, jezik sam po sebi nije toliki problem, on nam je prozor u stanju unutrašnjih organa, tako da s te strane nam je dragocen. Aha, super. Ok, eto, to je što se mene tiče, ako imaš još nešto da podeliš nama, slobodno ako ti dođe, ili ako neko ima još neko pitanjce koje bi stvarno bilo smisleno da se odgovori, a ne neko tamo, evo, reci mi šta sad ja da radim. Može, besmisleno, znači, slobodno. Dobro. E da, nešto mi je palo na um, pre, pošto to sam prvi put sam čuo za meridijane, baš kod Kineza, a meridijani ili živci. Meni jedan čovjek pre par godina, kad sam s njim pričao, neki naš narodski čovjek, rekao, znaš, šta je živac? To je, nikad ne boli, kaže, ne boli kost, ne boli mišić, boli živac. A živac ili meridijan je, on kaže, tu protiče životna energija, da se zove živac. Živac, životna energija ili meridijan. I kaže, i to boli, kaže, i kad je zablokirano to nešto, onda boli život. Život ne prolazi tuda i onda te boli život. Tako da ne znam šta imaš na to da kažeš, ali jako je zanimljivo. Meni je beskrajno simpatično ovaj opis. Da, da, nisam čuo do sada da meridijane nazivaju živcima. Da. Aha, dobro. Tako da to je onako narodski pokušaj da se objasni. Da. Nije potpuno ni jasno šta su tačno meridijani. Svako ima nekako svoje objašnjenje, ali šta god da su, stvarno fantastično rade u praksi. Tako da, vrlo često kad ljudi dolaze kod mene za, recimo, bol za to dolaze stvarno masovno, za sve vrste bolova, to je jedna stvar zašto dolaze najviše za bolove, a druga stvar je za bilo koju vrstu bolova, da li su glavobolje, bolne menstruacije ili muskuloskeletalne bolovi, bilo vezano za leđa ili vrat ili lakat, koleno ili šta god, bešiku, šta god, kakav god bol. I druga stvar su anksioznost i nesanica i tako neke psihosomatske stvari. Pa i panični napad i nešto tako. Tako da, za te dve stvari stvarno se jako dobro efekte daje, jako punktura. Tako da, kad dolaze recimo sa bolom bilo gde da se nalazi lokalno, na primjer bolom u ramenu, ja ono što ću prvo uraditi jeste da pogledam na kom se meridijanu nalazi taj bol. Zanima me i
fizička struktura, da, zanima me da li je tetivo u pitanju, zanima me da li je mišić u pitanju, zanima me da li je zglob ili meko tkivo ili kost, šta god. Ali ću pre svega pogledati na kom se meridijanu to nalazi. I onda ću znati, u skladu sa tim, na kom se meridijanu nalazi, koji drugi meridijan će njega balansirati. To znam iz teorije kineske medicine. Tako da, zbog toga ću ja odrediti, recimo, potpuno suprotno na nozi, na članku noge ću odrediti meridijan koji će balansirati ovaj ovde meridijan. I ono što mi je cilj jeste da istog trenutka kada zabodem iglice, da se osjeti razlika u bolu. Znači, testiramo uvek, pokret napravimo pre stavljanja iglica i u trenutku, odnosno čim postavimo iglice. I ono što želimo jeste da se osjeti olakšanje odmah istog trenutka i da to olakšanje bude barem za 50%. Uvek ih pitam prethodno koliki je nivo bola od 1 do 10 i onda posle zabadanje iglica isto to. Tako da u idealnom slučaju, zato što većina bolova nije vezana za fizički nivo, nego je vezana za funkcionalnost. Negde smo zeznuli stvar, neke pokrete izvodimo pogrešno ili tako nešto. Tako da jedino ako su ligamenti pokidani ili tako nešto, onda nije realno očekivati instant rezultat ako postoji tolika fizička ruptura. Ali u ogromnom procentu ne radi se o tome. Tako da možemo dobiti vrlo, vrlo brze rezultate jer ispravljamo konekciju između mozga i tog dela koji osjećamo da je problematičan. Tu mi postavljamo neke nove, ubacujemo neki novi program. Ja bih samo rekao, znači, ja bih zaista preporučio bilo kome ko osjeća posebno to što generalno naša medicina slabije to leči, ja zaista preporučujem, ja sam probao poslednjih par meseci što kojena divne prijateljice, ali bih volao da ovu pričicu njenu za kraj podelim, to je tvoja prijateljica Jelena Stepanović, kaže ona je studirala u Americi kinesku medicinu. I sad, kaže, bili smo na nekom tamo, ono, neke vežbe su, dok znam šta su radili, imali su to vežbu da postave te iglice ili da ubodu čoveka i kaže i odu sad, ne znam, negde i puste ga da leškari 10-15 minuta. I vraća se, njen je kolega u pitanju, vraća se on i sad je tu neki čovek koji leži, ali kaže iglice nisu u rasporedu kom je trebao da budu. I on gleda šta je ovo bilo, kaže gospodine, šta se desilo? Kaže pa ništa, ja sam morao da idem u WC, kaže ja sam povadio iglice. I vratio posećanju je ubao sebe i... Fantastično. Ja sam ubao sebe. To je to. To je to, pa to je tu negde, znaš, nema veze. Fenomenalno. Odlično, car. Eto, pa car, pa nema, šta moj posao, doktor čoveče, kakve studije i kakve učenje, razumeš, on sam to... Lepo. Eto, to je to što sam teo da kažem. Što je najzanimljivije, koliko god da je neko loš praktičar, često će nešto dobro uraditi, jer to ne može da se bude toliko loš koliko dobro radi akupunktura, u smislu oslobađanja hormona, recimo endorfina ili dopamina, koji će napraviti posao, barem opustiti ili učiniti srećnijom tu osobu. Pravo da vam kažem, ja recimo, ne znam, meni se šao da mi Jelena vrata. Fantastično, da. Recimo ovde ima taj thymus gland, kako se to već zove, timus ili šta već, nemam pojma, i kako dobijemo tu bosnu i kao, što je, meni baš lepo, baš opuštaj. Baš tako, naročito te tačke na uhu i to što kažeš timus, da, one jako, jako dobro rade, jako lepo opuštaj, tu postoje neke tačke, jedna tačka koja je povezana i sa nervom vagusom, koji je generalno prolazi i prožima sve onako vitalne naše organe, tako da opuštanje njega može da se onako kompletno telo sedira. Bez iglica je li moguće, evo, inače da, gasimo se za 30 sekundi, kraj live-a, sat vremena ograničenja, tako da je li nam dovoljno ovo ili hoćeš da nastavimo eventualno još da produžimo? Šta ti kažeš?
Pa možda je dovoljno sada za ovaj put, pa možemo da nastavimo. Neki drugi put, da. Ništa, onda to je to, ljudi, mnogo vam hvala, Filipe, hvala ti od srca, baš sam uživao, ja ću se javiti, svakako baš želim da individualno nešto tu još radimo. I to je to, pozdravljam vas, pošto imaš 6 sekundi, samo maknu. Ajde. Ljudi.